Maneken Stefan Kolarski ne voli da kasni na dogovorena snimanja i razgovore. Ako treba, potrčaće i požuriće, ali neće kao lepo vaspitan momak ostaviti ekipu da čeka. Nasmejan kao i uvek, za radost je ovoga puta imao i jedan razlog više. Završio je školu i planira nastavak svog obrazovanja. Eto, ko kaže da ljudi iz sveta mode ne mare za obrazovanje. Da, pa eto, školu sam završio pre neki dan. Evo sad je trenutno upis na fakultet. Odlučio sam se na turistički, već sam imao prijemni i položio sam, moram se pohvaliti i tako. Ono što nas iznenadilo jeste da Stefan nije otišao na sopstveno matursko veče. Moram priznati da na matursko veče nisam ni išao. Na matursko veče, ali sam maturu nekako. Nisam nešto preterano učio, ali sam položio sa trojkom. Dotakli smo se i onih mračnih strana sveta mode. Nepristojne ponude kojih ima na pretek. Stefan nam je naveo samo jedan primjer u moru ostalih, gde se našao u vrlo neprijatnoj situaciji. Imao sam nepristojnu ponudu prvi put sa 17 godina. Imao sam dve nepristojne ponude, jedna mi je bila malo šokantna. Kada sam imao 17 godina, sarađivao sam s jednim fotografom, našim poznatim, on je režiser i fotograf. I ništa, i on je mene startovao preko Facebooka da me fotografiše, da me uvrsti u grupu njegovih modela, pošto i on ima izgrađeno ime, ja sam bio jako srećan što me zvao i sve to. I ništa, ja kada sam došao na snimanje, trajalo je 12 sati, on je bio ovako okej, hvalio me, obećavao je karijeru, ne znam kakvu svetsku, putovanje u inostranstvo, povezivanje sa njegovim saradnikom iz jedne naše beogradske modne agencije. I kada je došao kraj snimanju, ja sam rekao da ja moram da idem, da smo završili. On je rekao, pa možeš da prespavaš kod mene ako želiš. Na moje iznenađenje, tu je bio još jedan prošlogodišnji, pre par godina, neki mister, koji je završio jako loše. I ja sam se tu malo iznenadio i naravno nisam prihvatio. I nakon toga nije mi se rekao mi je za 2-3 dana, do 2 do 3 dana će biti gotove tvoje fotografije. Fotografije nije se javljao uopšte na telefon, odazivao na moje poruke 2 meseca. I onda sam ja posle 3 meseca ga nazvao i pitao šta se dešava, hoćeš li meni dati fotografije. On je meni tražio veću svotu novca, da mu isplatim da bi to dobio i ja sam naravno to uradio, pošto sam ja najavio te fotografije. I nakon toga on je meni govorio ružne stvari, kako je nikada neću biti model, kako nikad neću uspeti. Mislim da je dovoljno jasno sve to. Kada su negativne iskustva u pitanju, ovo nije usamljen slučaj. Sa takvim, pa menadžer je jedan menadžer koji je naš u Srbiji, ona je bivša manekenka, ona priča na televiziji kako ona pomaže mladim ljudima da se probiju za inostranstvo. Ona me povezala sa svojim fotografom i rekla je moraš sa njim da radiš. Novac prvo nije bilo govora nikakvog, dok on meni nije rekao da ja moram da dođem po fotografije posle snimanja kod njega u stan da dođem po to. Ja kada sam njoj ispričao šta se dogodilo, ona je rekla to nije istina, ti lažeš, da ja njoj platim da bi ona mene prosledila u inostranstvo, to jest u Austriju. Toliko o tome. Ali to su sve nepristojne ponude koje sam imao, nije bilo, zato za 11 godina nisam imao nekih sad preterano neprijatnih situacija, jedino te dve. A ovu prvu sam bio jako iznenađen, nisam očekivao tako nešto, on je ipak stariji, ima, ne znam, 40 i nešto godina. Bio sam iznenađen poprilično. Među našim novosađenima sproveli smo malu anketu. Kakav je njihov stav o muškarcima modelima i mislili da te nepristojne ponude o kojima se toliko priča zaista i postoje. Uopšte? Muško manekenstvo, pa smatram da je isto kao i žensko, znači prosperitetno na današnjem i da zapravo manekeni, se tu sad pravi razlika između manekena i ovih starleta muških i tako to, kao što i u ženskom, jel te ima, tako da pored onog što se prikazuje ima behind the scene te neke stvari. Izvini, ali ja se stvarno to išće ne razumem, brate. Ja sam od mode operisan, kao što vidiš. Pa ja mislim da to generalno ima svuda kada govorimo o tim javnim poslovima i da prosto na osobama individualno da odluče da li će tome da se priklone ili pak ne. Kako nam? Kad nije bilo, to se zna. Mali savjet koji vam može pomoći da izbegnete neprijatne scene jeste da imate izgrađen stav i da niste povodljivi. Pa iskreno da vam kažem, ja
Ja mislim da treba da imaju otreciti stav, da pokažu šta u stvari oni žele, da je tako najbolje. Ako ih odbiju, nema veze. Mislim, mladi smo, ako mladi počnu imaju vremena i za inostranstvo, ali mislim da je mnogo lakše devojkama, zato što fotografi, kreatori, vrlo dobro znamo muškarci da su malo specifični i onda mislim da devojke mnogo bolje prolaze od muškaraca. Mnogo lakše dobijaju poslove nego muškarci. I na kraju iskreni maneken priznaje da rado čita komentare, kako negativne, ali tako i pozitivne, koje ljudi o njemu pišu. Pa znate kako, evo, ovih dana se na portalima stalno piše za mene, najlepši muškarac Srbije ovogodišnji i tako, i komentari su stvarno raznorazni. Moram priznati da sam ja voleo da čitam te komentare. Interesuje me šta ljudi misle, ali su me toliko zatrovali da ja nemam snage više da čitam. Toliko su, ne znam, ogorčeni, ne znam iz kog razloga, stvarno. Ja mislim da svakom treba pružiti priliku, ja sam prvi srećan zbog drugih ako uspeju, ne znam. Meni je drago, zato što znam da ću i ja uraditi to što želim, tako da nemam taj problem sa ljudima.